Dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, želim da vas pozdravim i da vam se zahvalim u ime svih iz organizacionog odbora protesta. Poštovani sugrađani, kao što znate, protestna šetnja prethodne subote nije održana iz razloga koje smo naveli u saopštenju za medije. Sutra je 1. septembar i tradicionalno u Srbiji početak nove školske godine. Kao što znamo, prethodna školska godina završena je nešto ranije, u odnosu na predviđeni školski kalendar, i to po odluci Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Takođe znamo da od tog trenutka do današnjeg dana, u međuvremenu, nije urađeno apsolutno ništa na otklanjanju uzroka koji su doveli do tog preuranjenog završetka školske godine, kao i onoga zbog čega čitava Srbija prethodnih subota protestuje 4 meseca. Dakle, gotovo ništa nije urađeno na povećanju bezbednosti učenika, nastavnika i ostalih učesnika obrazovnog procesa. Zato vas pozivamo da u subotu 2. septembra u 19 časova dođete da se okupimo u što većem broju na platou ispred Gradskog muzeja i pokažemo našu snažnu volju i rešenost da istrajemo u našim zahtevima i njihovom ispunjenju. Jer samo tako možemo obezbediti da se poradi na bezbednosti koja je itekako narušena i nažalost svedoci smo toga i najstrašnijih događaja koji su uzdrmali sve nas maja meseca. Jedino na taj način, prihvativši odgovornost, država može da pokaže da narod, odnosno građani, mogu da imaju poverenje u nju i naše institucije. Takođe, tema ovih protesta u subotu bit će besplatni udžbenici za sve učenike osnovnih i srednjih škola na teritoriji opštine Leskovac. Jer s obzirom da je po zakonu zagarantovano pravo na obrazovanje svakog deteta, zagarantovana je i jednakost svih. A da li su naša deca jednaka? Da li su naša deca jednaka sa svom ostalom decom u Srbiji? Je li to zaista tako? Pa evo vidimo da u Surdulici, koja nije po veličini i po budžetu veća i značajnija od većine gradova na jugu Srbije, imamo saznanja da su deca dobila besplatno. Zahtevamo od gradskih vlasti da iz budžeta grada obezbede na ime jednokratne pomoći 15.000 dinara po učeniku predškolskog i školskog sistema, znači osnovnih i srednjih škola, kao i za svakog nastavnika u predškolskoj i školskoj sistemi. Zato vas pozivam da u subotu dođite da sve to glasno i zajedno kažemo i pokažemo. Hvala. Da li očekujete možda, pošto će najverovatnije, s obzirom da kreće 3. septembar, prošle sezone godišnje odmora, tako da veći broj ljudi na protestima u Buriće, u Leskovcu, da li ovo znači da se nešto promeniti, da imate sada i neke lokalne zahteve, da li očekujete da vam se pridruži veći broj prosvetnih radnika i ono što smo primetili, što se komentarisalo, to je da od početka protesta na ovamo videli smo puno ljudi u kolonama sa vama, a mnogo malo prosvetnih radnika, zapravo ljudi koji uopšte rade u prosvetu. Da li hoće neki možda tako se iskreno nadamo, s obzirom na to da je sve ono što ste naveli delimično dovelo kao razlog do padanja brojnosti na protestima. Međutim, nekako su sve i političke aktivnosti opala, sad se zakuptava, tako da verujemo da će doći do povećanja broja. Lokalni zahtevi, svaki protest svakako ima i na republičkom nivou i na lokalnom nivou, ima svake subote neku temu. Sada je tema i u Beogradu, kao i kod nas, obrazovanje, s obzirom da kreće školska godina, ali i podrška, naravno, inspektorima koji su bili smenjeni. Znači, idemo u tom pravcu da podržavamo, da radimo, znači, i na povećanju te brojnosti. Nadamo se da masovnost treba da gradskim vlastima ukaže na neke stvari, da će i prosvetni radnici, s obzirom da kreće školska godina i da su svesni da se zapravo, čak i oni koji su gajili nade da će se možda nešto zaista preduzeti i bili entuzijazisti i videli da se ništa nije promenilo s dobijanjem ovih smernica navodnog nekog polurešenja,
da se zaista ništa stvarno nije rešilo, mislim da će, da će doći i da će podržati tu ideju. Hoće li neko... Da, mi smo već dali maršrutu, javili protest, dali maršrutu koja je ovaj, maršruta koju smo imali u prethodnom periodu, pre ovaj, dešavanja Roštiljijade. Samo sam zaboravila, to smem da ovaj, naglasim, da ćemo imati novog protestnog govornika, to će biti profesorka srpskog jezika i književnosti Gordana Simić. Znači imat ćemo govornika na ovom protestu. A hoće li neko od vas da prokomentariše tvrdnju Foxa da stranke leve orijentacije preuzimaju ove proteste, te da zbog toga se iz nedelju u nedelju smanjuje broj učesnika na protestima? Trudite da sam imitacija za ovaj odgovor, da ću mi poslati nakon da sam stala sam. Aj, možete, možete ja, molim te. Upravo vezano za to, vidite ko je glasno govornik. Predstavnik desnog centra, dakle u Leskovcu sigurno nije slučaj, a definitivno odluke koji su zadavljene na nivou Republike važi ovde. Svi su pozvani, niko, a na početku su svi dali potpise za sazivanje Republičke skupštine, zatim su tri, da kažem, kako sebe nazive državotvorne stranke, dale različite odgovore, jedni su prihvatili, drugi su odmah odustali, treći su rekli, javit ćemo se, nikad se nisu javili, jednostavno nisu uzeli učešće u tim protestima. Dakle, ovo je bio takođe ne njihov zahtev. U Beogradu je bio zahtev Narodne stranke, samo jedne od stranaka koje učestvuju u organizovanju protesta. Prema tome, niti su oni izrazili realnu želju, niti je do toga došlo da bi se uopšte objektivno razmatralo o tom njihovom zahtevu. Tog zahteva za sada nema. Realnu želju da... učestvuju u organizaciji protesta. Jer mi vraćamo se i gori ovde radimo samo organizaciju protesta. Za sada, da li će se nešto menjati, to će biti dugo rešeno. Pa je izložena i ranije u odnosu na kalendar za ovu školsku godinu i to